Novi klinički centar u Nišu počeće sa radom pred kraj godine. Svečano otvaranje zakazano je za polovinu decembra, a do tada će se unositi i kalibrisati potpuno nova oprema. Na neko pitanje da li treba tako stvar proslavljati ili ne, obeležavati otvaranje svečanim, naravno da. Više puta sam rekao da u Nišu, u Srbiji, od vremena VMA i stare SFRJ, 50 miliona evra nikada nije položen kamen temelja za 4 godine i za 4 godine završeno sa opremanjem. Za tvrdnje pojedinih medija da se ruši zid kliničkog centra zbog lošeg projekta i nemogućnosti da se unese oprema u novu zgradu, Radovanović kaže da su netačne i zlonamerne. Zid se ne ruši, niti se rušio, kaže Radovanović, već je napravljen otvor 2,5 puta 2,5 metra za unos magnetne rezonance koji će biti zazidan čim se aparat unese. Veličina gentrija, to je onaj deo gde ulazi pacijent, stok lizeći na kojem pacijent leži i gentriju koji ulazi, je proporcionalno veća i ne može ni kroz jedna vrata na svetu da prođe, da se unese drugačije. Inače, novi klinički centar počeo je da se gradi još 1972. godine, ali se nakon početnih radova stalo sa njegovom izgradnjom. Novi projekat napravljen je 2003. usvojen 2005. a kamen temeljac za novi deo zgrade položen je oktobra 2013. godine. Novi klinički centar prostire se na 50.000 kvadrata i vredan je 50 miliona evra.